I veliki vas svim ljudi da gledate Marquez Games. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Ja. Sam prazna baterija. Imam toliko kupa. Mogu napravim. Torč, znači imam 4 torče. To. Još ulja. Ovdje imamo dosta uglja. Torč, evo. Jedan torč, da bolje vidimo. Zašto bi ja kopao kada... Zašto neću kopam? Ajde. Mogu... Piku ruke ili čumač. Ja sam jako gladan, kao što vidite. Vidite što govorim, ne znam tako mi navika. To je delimično to. Dobro je. Vidimo kako Marquez Games izgleda. Iz perspektive maza. Svi pilećina. Ljudi. Evo ga. Kokeče. Postavio sam jednu namirno koju sam smatruo ne mogu da verujem. Sekund. Nastavljam dolje. Opa. Znači, nabaj malo drveta. Gradim kuću, ajde. Moglo bi. Nikelium. Te dve daske. Možeš ti Petra pričaš, samo nemoj da se daš, važi? 29 wood planks. Mogli bi napravimo jednu malu kućicu koja bi bila sasvim super. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. Onda 1, 2, 3. Ovdje ostaje. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ajde! Ne bre! Ovdje sam umašio.
Brat, ne znam da će biti dovoljno. I... Pa... Pa još malo. Da snim. I to za YouTube, tako da tišina. Za malo ljubiti. Nek bude mala kuća. Ajde. Ovo. Nada se da je sasvim dovoljno. A ne, s obzirom da sam mislila. Pa sad će i zombiri. Tako da bolje stavim na mirno da ne rizikujem. Ajde ba. Ajde. Pa... 3... 12, 9. To... Šta će mi to? Što su ovakve rupe da mi ulaze miševi? Treba ti iza vrata. Napravo, a tu su. Tu. Da, više tu je vrata. Vrata. Da napravim ovdje, šta misli Petra? Da napravim ovdje ili da idem dole po te stvari koje mi trebaju? Tako. Bolje da idem dole, dole imam da ne trošim za džabe. Aj dole su mi torčevi. U sobi sam snimam, samo tiše. Jo, ne mogu da vremem. Dole svima da ponovim da snimam. Znaš koje još stvari da uzmeš? Torčeve. Da! Pa ovo si. Znači, ovo, to. To smo žele. Pa da, i crafting table. Sami idemo 20 minuta. Dok kamera ne dođe. Dobro. Budete dobri. Ako Ćao. nešto slučajno zatreba, zovite vas. Okej. Nastavljam na ovo. I sam skupio 5 torč baklje. Ne treba ti više baklja. No, ovdje ću ovo sklonište ostaviti kao podrum. Znači, što ne mogu se popnu. Idi brzo u kuću, pada kiša. Ma ja mislim da ću pokisnuti. O, me nervira ovo, ne mogu. Tu. Ja tako vrata nikad nisam vidjela. Tu. Pa imaš različite vrata u Minecraftu. Tu. Onda kupim takav telefon. Ti možeš onda instalirati igricu na minu. Možeš instalirati Minecraft, to mi ne možemo. Da, nebitno je sad to, hoću da se bacim na epizodu, pa sam još malo i završavam. O, pa solidna je ova kuća. Zašto moram pozor da stavim? Treba ti trava, a? Nek bude ovako. Da vratim. Tako da, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu.